Kako volim popodnevni odmor. Rumba! Čuro, to ćemo vidjeti. Hej, hej! Ajme vidi ih, prvi put vide rumbu. Milena, što je to? Šime, ne miješaj se. Poješ će nam kekse. A je neko spomenuo kekse? Vrati mi keksić! A je otišla ča? Ma Šime, neće ti ništa. Pero, ja stvarno hoću naše kekse. I obi kekse. Ali rumba nam je pojela sve keksiće. Asti gospe, čisti dlake, keksiće krade. Pazi, Đuro! Baš je tiha ova rumba. Možda bi bilo pametnije da spazite kekse. Evo, evo, ja se već šuljam. Ili da pričekamo da se rumba umori. Ali ja samo želim kekse, a za to ćemo morati pričekati još 90 minuta. Ekipica, mislim da imam klan. Da čujemo. He, imam ju. Alo, ekipa, kakva obuka je? Imam je, imam je. E, ekipa, nije rumba pojela kekse. Ja sam.